U pregledu tema o kojima pišu današnje novine pomaže mi Ljubinka Milinčić, glavna i odgovorna urednica Sputnika. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, da krenemo najpre o Moskovskoj paradi. Ovih dana mediji prenose da će se Moskovska parada održati krajem juna na Crvenom trgu i da će predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovati. Pa evo, dnevna štampa piše sledeće. Dobio sam poziv od Moskve i naravno predstavljaću Srbiju na paradi pobede povodom 75 godina od pobede nad fašizmom. Malo koja zemlja može da se podiči antifašističkom borbom kao što je Srbija. Sa ponosom ću nositi barjak naše otadžbine na Crvenom trgu u Moskvi. Da, mi smo već ranije znali da je predsednik Vučić pozvan da prisustvuje paradi. Parada je trebalo da bude naravno 9. maja. Korona je svima pomrsila račune. Datum parade je pomeren za 24. jun. Zato što je prva parada, dakle 24. juna 1945. godine, Crvena armija je prošla Crvenim trgom. To je bila, pored toga što je bila prva parada, bila je zanimljiva i po tome što su pobednici nosili zastave, zarobljene zastave Nemačke i bacali ih pod noge vojnicima. Tako da je zapamćena po toj slici pobedničkog gaženja simbola nacizma. Sad se naravno takve stvari ne rade i nema tih simbola, ali je bitno, zaista mi smo zemlja koja je od prvog dana se borila protiv fašizma. Oko nas su bile zemlje koje su bile kolaboracionisti, koje su se priključile pobednicima neka 43. neka 45. I ponekad nam se čini da su one sada preuzele komandu da promene istoriju i da se predstave u nekom drugom svetlu. Zato su ovakvi događaji jako važni i zato će se u Moskvi okupiti oni koji su bili zaista na pravoj strani. Pa da smo mi imali prilike do sada da vidimo da su tim paradama koje Putin organizovao u Moskvi prisustvovali ponekad i ljudi koji su bili na onoj drugoj. Najvažnija stvar je bila i prisustvo Angele Merkel koja je dolazila, ja ne znam kako će biti ove godine, zato što je zaista mnogo toga uslovljeno epidemiološkim merama koje u Rusiji još uvek su na snazi. Pretpostavljam da će do 24. biti bar smanjen intenzitet korone, pa će se lakše putovati. Trenutno ne radi avionski prevoz. Ne znam zaista kako će se to organizovati, ali verujem da će sve biti savršeno kao što to obično biva. Mi smo jedan deo parade videli već 9. maja, to je oni koji se odigravaju u vazduhu. Ruski avioni su napravili te počasne krugove i pokazali šta znaju i šta umeju, a sad je na redu pešadija i sve ono što se na zemlji dešava. Dakle, taj 24. jun nije slučajno izabran. Ne, nije slučajno. Zaista je važan datum i dobro je izabrano. Druga strana tog datuma jeste i da će proći određeno vreme, da će se zaraza verovatno smanjiti. Pa u skladu sa tim, dnevna štampa piše, evo, Vladimir Putin kaže, ni jedan vojnik ne sme da se zarazi. Načelnik ruskih kopnenih snaga, general Oleg Saljukov, izjavio je da će vojni lekari preduzeti epidemiološke mere bez presedana da bi sprečili širenje koronavirusa među pripadnicima vojne parade u čast dana pobede nad nacističkom Nemačkom, prvobitno planirane za 9. maj, koja je zbog pandemije pomerana za 24. jun. Svi učesnici parade pripremaće se u Albinu, nedaleko od Moskve, gde će živeti u posebnim sobama kako bi se sprečio kontakt i moguće širenje zaraze. Ja znam da su vojnici naravno vežbali i pripremali se i za 9. maj. Situacija je bila kakva je bila, to je odloženo. A to da će biti izuzetne mere, to je apsolutno sigurno. Tako da, koliko se sećam, nisam sigurna baš u taj podatak, ali u toj grupi ni do sada nije bilo zaraženih. Posebna pažnja se zaista posvećuje zdravstvenom stanju vojnika i ne bi valjalo naravno da sad korona ponovo poremeti situaciju tako što bi se neko od njih razboleo. Rusi su inače preduzeli jako, jako dobre mere, jer bez obzira na, kad gledamo apsolutne brojke, 8.000, 9.000, čini se da je to veliki broj zaraženih dnevno. Međutim, na broj stanovnika to je relativno manji broj i što je najvažnije, oni imaju jako mali broj preminulih. Dakle, medicina njihova uspeva da izleči taj veliki broj obolelih i da se s tim izađe na kraj. Sad su već
prošli taj, ono što se zove pik, znači najveći broj zaraženih, sad je počeo da pada, još uvek je, kažem, relativno visok, ali očigledno da ide naniže i kao što se i kod nas desilo, dosta se brzo i kod nas to, mi smo u jednom trenutku bili u panici, onda je za nekoliko dana, tako reći, sve prošlo. Mi znamo da i dalje kod nas naravno traje, da i dalje treba da vodimo računa o ponašanju i o tim merama, ali suštinski kad se dođe do te granice gornje, onda to krene brzo da pada, tako da očekujem do 24. da poletimo za Moskvu. Evo, malo porazgovaramo o stanju na Kosovu i Metohiji, kako Sputnik poručuje. Rusija kaže da i traži da se postupa kada je reč o situaciji na Kosovu i Metohiji u skladu sa rezolucijom 1244 koja je i dalje na snazi, je li tako? Rezolucija 1244 je jedina koja, mi smo nekad govorili, koja je tapija, naša tapija za Kosovo. Rezolucija 1244 je zaista ona koja čuva Kosovo u okviru Srbije, ovako, onako kako je u ovom trenutku. I bile neke zabune oko toga šta Rusija hoće, šta Rusija kaže. Sve izjave koje sam ja čula za ovih toliko godina su uvek bile: Rusija jeste za pregovore, jeste za razgovore, složit će se sa svakom odlukom koju Srbija donese, ali okvir za razgovore mora biti rezolucija 1244. To je ambasador Aleksandar Bocan Harčenko rekao pre nekih mesec dana, čini mi se, u nekim dnevnim novinama, pa je tu ispala nekakva zabuna, pa je nedavno ponovio za Sputnik, čak je to rekao onako, mi smo prva zemlja koja insistira na tome. Dakle, Rusija nije, pojavila se priča kako je Rusija promenila stav, kako će sad Rusija insistirati na promeni rezolucije. Nikakve promene nema, rezolucija 1244 je okvir za sve razgovore. Sve moguće promene se mogu desiti samo ukoliko ih Srbija i Priština, naravno, ako ih dogovore, ako se složi i ako traže da se bude promene. Svaka promena stanja na terenu mora biti fiksirana nekakvom odlukom, nekakvim papirom. I oko toga se stvara stalno zabuna. Da li to neko traži promenu rezolucije 1244? U rezoluciji 1244 piše da je Kosovo deo Srbije. Ako mi se dogovorimo, pa se ta definicija promeni, pa se kaže, ne znam, jedan deo ili bilo koji delić teritorije će promeniti, uslovno kažem, vlasnika. Naravno, se to mora napisati. Svaka promena rezolucije 1244 rezultira pisanjem novog dokumenta. Ali to ne znači Rusija traži promenu. Mi smo sad svedoci još jedne vrlo čudne izjave Borelja koji kaže Priština i Beograd moraju da se dogovore, treba da se dogovaraju, ali najbolje da se dogovore da ostane ovako kako je. To je jer imaju obavezu da se odluka koju one donesu uskladi sa Evropskom unijom i stavom Evropske unije i najbolje je ovako kako je. Pa o čemu onda da se dogovaramo? Takođe, ruski ambasador Aleksandar Bocan Harčenko je rekao da to treba bude dogovor između dve strane bez nametanja spolja. Međutim, ono što je zanimljivo jeste da je i Hašim Tači pre nekoliko dana izjavio da on ne želi da učestvuje u dijalogu koji vodi Miroslav Lajčak zato što dolazi iz zemlje koja nije priznao Kosovo, je da je otvoren za saradnju sa Angelom Merkel, sa Emanuelom Macronom i da traži čak da se u to uključi i Sjedinjene Američke Države, pa onda tu postavilo se pitanje da li bi onda i Rusija mogla da se uključi u čitavu priču. Pa Tači može da traži šta god hoće, može da traži da se isključi, da se svi isključi i da samo on donese odluku, ali to je njegova lična stvar, nek traži. Ne verujem da može da postavlja uslove ni Evropi ni Americi. Ali to je njegova stvar. Meni se čini jako važno da u poslednje vreme su počeli često da govore ljudi da će se Rusija i Amerika iza leđa Srbije dogovoriti o tome. To je govorio Milo Đukanović, da je Crna Gora se našla u poziciji u kojoj jeste i da su njeni odnosi sa Rusijom takvi kakvi su, a vrlo su loši. Zato što se Crna Gora našla međusobnom obračunu Rusije i Amerike, pa eto kao kolateralna šteta. Mi smo imali ponovo potvrdu ambasadora Bocana Harčenka da nikakvi pregovori i nikakvo nametanje sa strane ne dolazi u obzir. Niti se Rusija dogovara sa Amerikom, niti s bilo kim drugim. Jedino rešenje će biti rešenje koje dogovore Priština i Beograd, a jedina odluka koju će Rusija prihvatiti u Savetu bezbednosti, a bez toga se nijedna odluka ne može doneti, je odluka sa kojom se Beograd složi. Kada govorimo o situaciji na Kosovu i Metohiji, još jedan od naslova u dnevnoj štampi najavio da nova vlada Kosova najkasnije
u ponedeljak. Evo, politička blokada nastala tako što je premijer Kosova Albin Kurti izgubio većinu u kosovskom parlamentu 25. marta. Samo mesec i po od formiranja vlade mogla bi da bude prekinuta vrlo brzo. Nova skupštinska većina nastala bez izbora sa zelenim svetlom Ustavnog suda. Vladu na čelu sa Abdulahom Hotijem će izglasati najkasnije do ponedeljka. Sednica bi prema najavama mogla da bude održana u subotu ili u ponedeljak. Pa eto, nešto im se konačno žuri. Vidjet ćemo kako će se to odraziti na dalje razgovore, pregovore. Vrlo je moguće da se nastave razgovori između Beograda i Prištine, ali u ovom trenutku mi nemamo nikakve ni naznake takvih razgovora. Imamo snove, puste snove, što bih ja rekla, nekih koji bi želeli. Oni moraju prvo se dogovore ko pregovara. Pošto Tači hoće da on pregovara, a Evropska unija to postavlja malo drugačije. Tako da vidjet ćemo, tamo ništa nije jasno, tamo ništa nije izvesno i čini mi se čak da to na neki način, da vreme radi za nas. I mislim da je to posle toliko vremena da je to nešto pozitivno. Vratimo se odnosu Srbije i Rusije. Dakle, predsjednik Srbije odlazi u Rusiju na Moskovsku paradu, a planirano je da predsjednik Rusije Vladimir Putin dođe u Beograd u oktobru. Pa planirano je, koliko se sećam, dogovor je bio da dođe kad bude završen hram Svetog Save u koji su Rusi uložili jako velika sredstva. On je već posjetio hram, trebalo bi da ga vidi i kad bude završen. Dogovor je bio takav, sad ćemo vidjeti, nadam se da neće biti nekih novih talasa korone ili bilo čega što bi sprečilo. Ali čak i da ne dođe, čak i da se desi neka viša sila koja bi to sprečila, vrlo je važno da su naši odnosi izuzetno dobri, da oni nisu prekidani ni tokom ovih dva meseca kad nije bilo nikakvih bilateralnih susreta, niti bilo kojih drugih. U kontaktu su stalnom, tako da tu će biti sve dobro. I još samo da kažemo, kada govorimo o situaciji u regionu, odnosu Srbije i Crne Gore, sumanuta i besmislena odluka Crne Gore da ne otvori granice za naše državljane, kako piše dnevna štampa, predsjednik Srbije na to kaže da Srbija smeta zato što je jača. Kazao je da Srbija zalaže se za punu slobodu protoka ljudi, robe i kapitala u čitavom regionu i da će od toga imati koristi sve zemlje iz okruženja. Kazao je, međutim, da će se tu uvek javljati dva problema. Jedan od njih je činjenica da zemlje regiona imaju različit odnos prema nezavisnosti Kosova, dok je drugi, prema njegovom mišljenju, to što ne gledaju svi blagonaklono na jačanje Srbije. Kako vi to komentarišete? Ako su ljudi normalni, trebalo bi da im u regionu, pogotovo u Crnoj Gori, da prija jačanje Srbije, kao što nama treba da bude drago ako Crna Gora u bilo čemu napreduje. Mi ne možemo da se ponašamo kako se ponaša vlast u Crnoj Gori i da delimo jedan narod koji je veštački podeljen na dve države. Tako da sve to što se dešava, to je dnevna politika. Ja sam sasvim sigurna da će za dan, dva ili pet Crna Gora promeniti odluku. Na kraju menjaće se i situacija epidemiološka, pa će i te brojke koje su oni postavili kao nekakvu granicu biti drugačije. Crnoj Gori je u interesu da se otvori ta granica. Tim pre što se ove godine zemlje koje žive od turizma nalaze u jako lošoj situaciji. A najveći broj turista im dolazi zapravo iz Srbije, da ne govorimo i o robi koja se izvozi u vrednosti. Naravno, najlogičnije je da odavde najviše turista dođe, jer svi oni koji bi odavde krenuli za Grčku, Tursku ili bilo koju drugu zemlju, pitaju se šta će biti ako se nađu tako daleko, ako budu se razboleli ili ako se desi ovo ili ono. Sa Crnom Gorom postoje sporazumi koji te stvari regulišu i najprirodnije da odu tamo. Crnoj Gori će to sasvim sigurno odgovarati. Tako da će se ta odluka promeniti. Ovo su neke političke odluke koje nemaju smisla nikakvog, ali vidjet ćemo dok li će to trajati. Čini se da je nekakvo ludilo zavladalo i da nema racionalnih odluka. Tu se pokušava da se nađe nekakvo opravdanje, to vezano za brojku zaraženih u Srbiji i u nekim drugim zemljama. Naravno, te brojke su u ovom trenutku potpuno irelevantne jer se dobijaju od zemalja o kojima je reč. Tako da smo mi mogli da kažemo ovako ili onako. Koliko mi je poznato, mnoge zemlje su davale izveštaje po nekim svojim statistikama. Ne postoji jedna zvanična statistika po kojoj su sve zemlje merile i broj zaraženih i broj preminulih. Neke su to proglašavali, veliki broj smrti je proglašavano smrtima od nečega drugoga, zapravo bilo izazvano koronom. Kod nas je ta, koliko sam razumela naše epidemiologe, dosta poštena bila računica. Ali dobro, to su sve stvari koje prolaze. Nadam se da ćemo se sećati ove korone kao nečeg ružnog i da se nećemo ponovo sretati sa njom, a samim tim ni sa problemom.
problemima sa Crnom Gorom. Zapravo nečeg ružnog što je bilo prošlo i što se nikada nije vratilo. Da. Sad kada govorimo o odnosu Srbije i Evropske unije, predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da se nada da će se imidž Evropske unije u Srbiji promeniti. Evo, kaže, u jednom trenutku kada je kriza virusom korona bila na vrhuncu, imali smo utisak da Evropskoj komisiji smeta što Srbija ima nečiju pomoć, kao da im je žao što nismo postali masovna grobnica, samo da bismo im bili dobri. Taj gubitak imidža Evropska unija u Srbiji teško će popraviti u narednim godinama. Tako kaže premijerka. Pa dobro, to je njen pogled. Ja ne znam zašto bismo mi se sad trudili da popravljamo imidž Evropske unije. Evropska unija sama treba da radi na svom imidžu i na svom ponašanju. I ona je bila zatečena situacijom. Ja mogu ponekad i da razumem. Niko nije očekivao ovo što se desilo. Niko nije znao kako se treba ponašati. I nekako su izbile u prvi plan ono što se zove niske strasti. Ili nekako sebičnost, surovost, najvažnije si sam sebi, nikome ne treba da pomogneš. To se pogotovo videlo na početku. Kako je vreme prolazilo, oni su se nekako prilagođavali, tako da u ovom trenutku mi ne možemo da kažemo da Evropska unija nije nam pomogla, jeste nam pomagala, manje nego smo očekivali, kasnije nego što smo želeli, ali evo sad oni imaju neke ogromne programe za pomoć. Štampa se ogromna količina para, izdvojila se valjda nekih 2000 milijardi za pomoć, naravno pre svega zemljama Evropske unije, ali tu će biti nekih delića, ostataka i sa gospodskog stola iza nas. Tako da Evropska unija mora zaista da radi na sebi da bi postala relevantan faktor. Ona je jedno vreme bila ideja koja se svima dopadala, pa se onda urušavala. Korona ju je potpuno na neki način urušila. Čak se govorilo o propasti Evropske unije. Da li će ta ideja biti ponovo ideja u koju će se poverovati, ostaje da vidimo. I kada govorimo o ovoj čitavoj situaciji koja je, nadamo se, iza nas u svetu i kod nas, također postavlja pitanje da hoće li biti drugog talasa korone. Izvesno je da se smanjio drastično kod nas, makar broj obolelih, da se koronavirus preselio na južnu poluloptu, kako se čini. Međutim, o tome pišu dnevne novine, a jedna od teme jeste IgM antitela, pokazuju da neko još ima virus, pa šta će biti sa testiranjima? Evo, kada je reč o testiranju na antitela, dr. Konj je ukazao da sa njima treba biti oprezan, pošto je jedino negativan nalaz znači da osoba nije bila u kontaktu sa virusom. To je jedini pouzdan nalaz za koji pozitivan bilo na IgG, znači da smo imali infekciju nekada, ili IgM da imamo trenutno akutnu infekciju, moraju da idu kod infektologa, virusologa ili imunologa. Oni mogu da objasne šta to znači. Taj čovjek mora da se ispita, da se anketira, da se vidi gde je moglo da dođe do zaraze i da se odluči šta dalje, kaže dr. Kon. Pa mi smo sad svi postali pomalo dr. Kon i svi pomalo znamo šta treba da se radi i šta ne treba da se radi. Mislim da je osnovna stvar da treba da slušamo to što nam kaže dr. Kon. A dokle god se epidemija preselila ili pandemija na južnu ili na bilo koji deo planete, znači da nije uništena. To što je danas tamo, sutra će biti na nekom drugom. Prvo ga tamo nije bilo, pa je sad tamo. Ali zaista možemo da kažemo da je kraj tek onda kada je nigde ne bude. A bojim se da će to potrajati. A inače spadam u one koji uvek iz dve varijante biraju bolju, pa bih ja da verujem da neće biti drugog talasa. I kad slušam epidemiologi, uvek zapamtim onoga koji je rekao da neće. Iako pored njega možda troje kažu da hoće, ali meni se sviđa ona varijanta da neće biti drugog talasa. To se svima sviđa. Gospođo Milinčić, najlepše vam hvala na razgovoru. Hvala.